U vreme loše ekonomske situacije širom zemlje, jedino kapitalne investicije mogu smanjiti broj nezaposlenih, kažu radikali. Oni dodaju da njihov tim priprema projekte koji će biti predstavljeni široj javnosti nakon godišnjih odmora i koji će mnogim ljudima doneti hleb i koliko toliko ekonomsko stabilniji život. Srpska radikalna stranka već uveliko radi na projektu vodosnabdevanja. Naime, regionalni vodovod koji bi se pravio na potezu Dalibatska peščara, Novi Sad, Beograd, Subotica i Kikinda, je kapitalna investicija i nije samo regionalnog, nego i republičkog značaja. Naime, Srpska radikalna stranka sa svojim timom radi projekat koji će da urbane sredine, opštine, gradove, obezbedi toplotnu energiju tako što će se koristiti geotermalne vode, tako što će se koristiti obnovljiva energija kao što je solarna, kao što je vetro, generatori ili najnovija tehnologija koja se sastoji u omogućavanju konstantno eksploatacije zemnog gasa. Na ulicama našeg grada zatražili smo mišljenje od naših sugrađana kako i da li je moguće naći posao u današnjim uslovima. Pa ne znam, u današnje vreme je jako teško s obzirom da primaju na radna mesta koje je stranački opredeljen. A onaj ko nije stranački opredeljen, taj nema šanse da dođe do radnog mesta. Ako nemamo nekih velikih para ili neku dobru štelu, rijetko da ćemo naći posao. Ali uporno treba da tražimo, zapnemo, pa vjerojatno će biti. Ja sam sebi našla posao u SNET-u, Shopping Center Network Srbija. Na koji način? Pa, slučajno. Čula telefon, otišla i uključila se. Eto, može, koga god interesuje, može da se uključi i da radi. Međunarodni posao je u pitanju, odličan je posao i eto. Nikako. Zbog čega? Pa, zna se zbog čega. Kriza u društvu, kriza u svemu. Jedno napolje može da se nađe posao dobar. Kako naći posao? Pa teško. Gotovo nikako za mlade. Mislim, zaista je komplikovano previše. Nemaju šansu po meni ovdje. Ne znam. Nije mi jasno, zaista. Možda da pitate vi mlađe ljude, možda oni bolje to znaju, kako će i šta će. Mi ne znamo kako to da se reši. Radikali dodaju da rekonstrukcija vlade neće rešiti ekonomsku krizu, koja sve jače drma građane Srbije, već da je potrebno preuzeti konkretnije korake i uz pomoć investicija otvoriti nova radna mesta.